Zdravo, dragi moji! Ako ne znate šta na brzinu da spremite za doručak ili večeru, ovaj recept za piruške sa kiselim mlekom je savršen. Jako se brzo zamesi testo i bez čekanja da testo naraste, odmah se razvije, seku se željeni komadi i prže se u vrelom ulju. Ove piruške se mogu jesti sa slanim prilozima, a isto tako mogu da se jedu i sa pekmezom ili eurokremom. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni za pripremu. Zamesit ću testo. Odmah sam stavila jaja u vanglu, dodala sam so, dodala sam ulje. Izmešat ću jednostavno. Odmah dodajem kiselo mleko. Također ću sjediniti sa jajima. Ovdje imam prašak za pecivo. Dodat ću malo brašna. Izmešat ću. I sada ću uz dodatak brašna i ovog praška za pecivo zamesiti jednostavno testo. Prvo ću ovako varijačom mešati jer je izuzetno mekano, a onda ću posle i rukom izmesiti. Sada ću i rukom, kao što vidite, sve to ide veoma brzo. I kada testo budem ovako u vangli dovoljno izradila, malo ću i na radnoj površini. Testo je onako malo mekanije, tek da se ne lepi za radnu površinu. Nemojte da bude testo tvrdo. Sada ću ovo testo oklagijom rastanjiti na debljinu oko 7-8 mm. Nemojte da bude ni baš pretanko, a mislim da bi već od 1 cm bilo debelo. Tako da ja otprilike tako jedno 7-8 mm. Lepše se isprži. Jako se lepo ovo testo radi, kao što vidite, stvarno lepo ide za oklagijom i vrlo se jednostavno testo rastanji. Evo, uzet ću radlu, ja ću otprilike na 1-2-3 cm širine sada da isečem trake. Ovoga puta želela sam da napravim onako kao uske štangle i jednostavno ću kada ovako isečem ove štangle da presečem samo na pola. Evo ovako, da ostanu tako malo duže. Sada ću ih skloniti ovako sa strane. Malo sam pobrašnavila da se ne lepi, ali ne lepi se i ovako i onako. Testo je fantastično. Na zagrejanoj mesnoći možete staviti po vašem izboru šta vam se više dopada, da li ulje ili mast. Nemojte da bude masnoća jako vrela, nego da bude dovoljno vruća, da ne pregore, da bi se lepo i postepeno pržile. Ovo testo uopšte ne upija masnoću, tako da je stvarno predivno.
par minuta se peku sa jedne, par minuta sa druge strane i tako ću nastaviti dogod ne ispržim sve piroške. Čak šta više, fantastične su i za iznenadne goste. Kad vam se neko najavi, na brzinu ovo se zamesi za čas posla, a isto tako se i isprži. Dopada mi se što može da se jedu i sa slanim, kao što sam napomenula, znači može da se jedu sa sirom, sa nečim suhomesnatim, ali i sa pekmezom su fantastične. Ispekla sam sve piroške, izgledaju baš lepo, mekano i vazdušasto. Ovo je baš vruće, evo izabraću neku koja je malo prohlađena, da vam pokažem kako je predivno testo. Evo. Super su. Isprobajte ovaj recept, svideće vam se sigurno. Ako vam se video i recept dopao, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!